Bokane, sad ćete nas stignu, čoveč. Vode nas! A ja, Bokane. Stvarno? A, si loš. Da, radi. To je ta ekipa, to su stupeti. Ljudi, dobrodošli u novi klip i danas opet igramo u Call of Duty 2. Bokan, ovaj čovjek s ekrana ovde pored. I ja, ovaj put protiv tri igrača iz sela. Nešto mi se ugasio ekran. Šta ti se, tako te jako udaram pundaku. A, sticky kiss mi se upalio. Dobro. Kiz. Njih troje pokušao dobiti mene i Bokana. Bokan je sve lošiji i lošiji, tako da verujem da imaju šanse ovaj put. Ovaj put će nas dobiti, sigurno. Ali ajde da probamo. Ajde, Aleksandre, I lead the way, I show you the way. Ljudi, dogovore, osvajamo kućicu. O, oh, evo ga, Bilić, first kill s leđa. Standard za Bilića. Možeš ga ubit, dokle? Što ga ti nisi ubio? Zato što sam nupara. Di je? Ubio sam ga ja to, ja no scope igram da mi bude lakše. Nije interesantno ako koristim 10 kill. Opa, eno ga gore na penđeru. Aaaa, ubio me tu! Izviri da je! Nemoj sad više, nemoj. Nemoj, dobro je, nemoj, dobro je! Saki kasniš, brate. Ja tako ga lepo izvučem na taj prvi. Gde si ti, bre? Pa pokrije, ti znaš igraš ovu igru? Pa tamo da me spavnuje, gde sam, brate? Pokane! Šta se odeša? Pogino! Ne dozvoljava da ti to rade, čoveč. Bokan je počeo kao juče 1-4, idemo, Bokan je samo jako. Stićemo ih. Ja se konto generalno imam problem s ovim mišem. Kako došli bacim granatu, ubrzam sebi miša, evo viš, kao na primjer sad. I onda ga usporim posle nekog vremena i tako. Evo, sad mi prespor. Pa ja ne mogu! Šta je ovo, brad? Ko lude ću, majke. Sad previše reaguje. Divljač. Spori se, ubrzaj se. Još malo se ubrzaj. Evo, ovako bi trebalo da je dobro. Aleksandar? Nemoj mene, bre! Ma to ja njega sam overavan za svak slučaj. Ajde, on svaje kućicu. To još moram. Ne, pogodio sam ga i on je mene ustrelio. Bokane, sad ćete nas stignu, čoveč. Vode nas! A, ja, Bokane. Stvarno? A, si loš. Šta radiš? Šta radiš, Bokane, brate? Evo, neću više obećavam. Fiduješ masu, brate. Ne me smarati. Plakaću, razumeš? Ti to treba. Ti plačem u videu. Plači, Bokane. Plači, samo igraj kako treba, jel? Samo igraj kako treba, bravo. Iće me bombom, brate, milije. Reci, pa ne znam, ubaci. Kako, ne znam. A, ubacili su. Poveri se, di će nas. Pa nemoj na mene. Aj, evo još jedno. Beži. Da, ja mi moram moj pozor koristiti. Slepac vode nas 10-7, brat. Aj, ja vidim. 1-6, kakav se ja bog. Vidješ, Boga nikad sam vidim ja. Da, joj. E, pa, veske moraš pojačati nekako. Ajde u kućicu. Ja opet će me ubiti neke glupove pozicije, neko. Juriš u kućicu! Ojme, šta je ovo, mila majko, brate? Ne moš pobeći od bombi. Leđa Bokan, leđa Bokan! Ubijen sam, čoveče, bacio mi bombu, kako čuvaš leđa, brate? Ja ne razumem, Bokan, šta radiš ti, čoveče? Da li ti dozvoljaš da li nas pobede? Dozvoljavam. Moram te nervirati. Evo opet! Ovaj se spavnuje tačno na moju putanju. Neću viš da igram. Ajmo Dota onu 3.1 ili to je već. Bokane, gde si? Pa ne mogu ja trojicu dobijem sam. Ne mogu ja ići stalno na tu stranu, uvek ubiju iz nekog glupog mesta, ne mogu. Čuno ti igraju! Kako si loš? Očajno, brate, očajno, ja ti govorim, očajno. Ti ga ubiješ, ja ste trčim, on spavno i ubije mene. Pa bolje da me nisi igrao sam, čovječ. Pa bolje. Bolje da igraš sam, manje bi imali ubijstva. Šta je ovo, je li ovo normalno, brate, sve bomba do bombe, brate, koji đavo je? Ajde više bre, dačo čoveče.
Ne mogu više ovako. A joj, leđa. Otkud leđa? Nisu normalni. Otkud leđa, ja bombi nemam. Au, ovi zauzimaju taktičke pozicije, on neće valjati. Vidiš, imam već 2 kila, čovječ, šta hoćeš? Bolji sam, moraš priznati. Daj, Bokane, uzbilji se, 2, 10, šta radi? Hvala ti da se popravljam, vidiš da imam 2 kila, cela. Ovo je strašno, čovječ, strašno. To si ti, ajde, Aleksandre, dođi. Kako me heduje svaki put? Svaki glupavi put head, brate. To je rezultat. Dobri smo. 17-17. Jaj, vi i dimne bombe i sve dođe vola. Ajde, Boka mi kućicu. Neću više, evo vidio. Ubiće me Bok te mazu. Ne mogu živjeti od njih. Gdje je peto? Da, neko uskače u kuću. Bilić je gore. Ide onim... Oj, joj, svi su, pušite trojica! Svi su, ide onim mojim putem, tad se zna šta radi. Boka, ne moramo istići, čovječ, nemoj da izgubimo partiju, ovo će biti strašno. Beli na random mestu leži, ja ću plakati, majke. Znači, ja ću plakati, lik na random mestu leži. Daj! Neću viš da igram. Bokane, gde si? Ostajem u kuću, brate, ajde. Ne mogu čoveče živjeti od ovog belca. Ajde, Saki, ili osvajamo kućicu? Osvajamo. Ajde, osvajaj. Ubi ga prvo. Pa, evo, trčim, evo. Šta meni bombu bacio? Vidio ovog, vidio ovog cara. Gdje su vrata? Daj, Bokane, s leđa me ubio, brad. Gdje si, Aleksandar? U kućici. Evo, di će me bombu, gotovo. Uletele su dve, namjerno nisam pustio. Jesi u kućici? U kućici. Znači, nemoj da poginem, neko se penje gore. Pogrešna strana, Dušane. Uzbilje se, Bok. Nikako. 4-16. I can't play worth shit, brate. Si ja toliki retard. Evo, sakri neću više, majke mi. Obećam. Možeš ti to, Saki, možeš ti to, Saki, bravo, Saki! A gde si, Bokane, 23 od 27, brate? Pazi se, pazi se. Stižu. Ima li koga tamo? A ima, brate, Bokane, šta radiš? Saki, ne, izdrži!
Ti izdržao? Pa di ću tri bombe oko mene. A izdrži bokane, brate. Ne moš, upadne bomba i to je to. Šta imaš, šta nosiš ti? Ajde, ja ću jedan... Paća oko, šta bi nosio? Ja ću jedan sprint probati, a ti me čuvaj. Evo, malo sam se popravio, ali sad u redu. Aj, joj, vidi ovdje leži. Hvala, beli, ali iza leđa ti je beli u dvorištu. Za kojih leđa, u kom dvori? Iza leđa, brate, bukvala, eto, to dvori, eto ga. Nije to beli, ali tamo je beli. Opa, opa, opa. Aj, evo, vidi ovaj, ubio me ovaj s leđa, što najbolje. Op, opa, dolazi Evropa. Sad će da nas biju sile svetske milicije. Ovo je bilo blizu. Pogodi me neko, bre. Ajaj, draćo. Ubij me, draća. Leđa, bokane. Kaka leđa, znam da je tu u sobi, šta me zezaš? Pa les, leđa te ubio. E, rođeni, e, rođeni. Plakaću. Evo, evo suzu ću pustiti. Onu mušku, onu najtežu. Prikladno svom niku, mislio sam da se sprdam da pišem da sam nubara, ali apsolutno prikladno. Ništa slago nisam, nikog. Gde si tu? Magare, jedno lego. Ja sam debil. Haha, bakale! Ja sam debil, nije smiješno. Lipi s leđa, je ovo snimljeno? Nego šta je nego snimljeno, ja ne verujem sam šta se dešava. Kao da je ne znam. Daj, pa gde si, bakale, brata, ne mogu. Sa šestoricom se ubijam. Možeš, viš da možeš. Mogu da. Nema veze što je njih trojica, ali ti sa šestoricom ubijaš. Aj sad, fokusiraj se. Fokusiraj. Vode nas, to radi. A bre, pa ne mogu ja njih trojica u kući, ti ništa ne radiš. Tamo sam se fokusirao, napravio 2 kila. Ne, 1. 2. Normalno, znači koji sam ja, profesionalac. Aleksandre, objasni kako ti sediš za šarcom, oni trče napolje. Ne sedim ja za šarcom, brad. Eto, je zadovoljan. Popravim se, bokane. Mali, moj mali skromni doprinos. E, ovo mi ništa draže od ovog njega. Ala romanjola, ali me ovo diglo, brate. Jel' realno da je da deli uvek čeka, brate? Kako, kako? Kako? Ubio sam ga ja. Ajde. A tamo još ovaj drugi. Dole je jedan. Bomba me raznela, ena. Raznela me, bombiš. Aj, joj, sleđa. Joj, rodio se na mi na bombi. Pa kakva glupost od igrice. Nisam ga ni vidio, majke. Pa ni ne. Ne, ovaj beli moj idol, brak. Tako ima neke radošte koje. Ja ga bijem, on čučnje u ćošak, dečko. Bravo, Aleksandar. Sad što sam potpira, tako? Izdrži, Aleksandre, izdrži! Šta da ti kažem? Gde si, bokane, brate? Dole, evo me, brate, u kući. Pa šta radiš u kući, brate? Nije mi do života, evo. Odiš su neke s druge strane, nisu odviš. Up, up, upa, dolazi Evropa. Pogledaj, ja njega mašim, a znam da dobro gađam. Kako možda znaš da dobro gađaš, a mašim? Znam, zašto vidim da Metković udaraju zidi za njega, brate. Leđa, ne vidim odakle mi skače po lobanji.
Ne, meni opet je sensitivity sam pomerio. Ja na svako bacanje bombe promenim sensitivity. Gde je običan miš? Ubi ga, ubi ga, ubi ga. Ne mogu, evo, divlja mi miš, ne mogu, brat. Na svako ovo, bacanje to, bombe, ja promenim sensitivity. Ne mogu, te razvlači miša ko konj, te mi trči miš na pola mape, brat. Gleo. Ne mogu se udesiti pa da si pita, brat. Ajde, bre. Nemoj se ovac, snima se. Ko je sad, otkud ovaj? A bre, Biliću. Svi su tu, kao nekada. Ajme, majko moja, vidio. Haha, pistolj! To, Bokane! Raduj se, ne ješ dugo. Bokane, gađaj ga, šta radiš? E, moje Gorane. E, moje Gorane, haha! Meni opet divlja miš. Ja ne mogu. Neću da igram. Odmah mi daj drugi miš. Ajoj, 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 stani iza stuba. Rđe, u Bokanu svaki miš smeta. Bome da. Ali ne, ovo stvarno, mislim. Ne mogu se naštelovat nikako. Dođi sebi kada nemaš kome. Ne, trojica kućici, vrat. Aaaa, su ludi čoveče. Bokane, jači smo, jači smo. Bilić je ušao u tenak. Gde je bomba? A nema mi to radi. Pa dosta mi je bilo više ovoga. Ne mogu. Evo ću sam sebe dići bombom, kakvi sam genijal. Ne mogu da izdržim pritisak više. A znam da je tamo i namerno izvirujem, da sam debil poslednji. Dođi, brat! Ću bio Bilića. Ne, ne, ne bio mi šakom, ne! Evo, svetio sam te šakom. Stvarno? Majke mi. Bravo, Bokane, kralju šaka. Ličure! Evo ti ličure! Aj sad, Bokane, daj se, Bokane, stižem. Stižem, Bokane, odbrani se. Evo me, Bokane, jači sam nego ikad. Bilić bi meni moje fazone da prodaje, gledaj sad kad ne, uđem. Ne, pa ne mogu da verujem koliko laže igra od života. Gdje je Dača Šteker? Bokan i dalje. Tu si Štekeru! Mali! Sad, ne daj kućicu Bokan. Ne! Ubi me, Goran! Aj, koliko dugo čeka, magarac. Dobro, nek' sam ja njih dvojicu ubio, tebi hvala. Amen, čiribu, čiriba! Uzalud pokušavaš! A sam ga napunio u glavu! Uzalud pokušavaš... Da tebe ja dozovem... Idu s ove stare. Hm? Sa stare strane idu. Koje stare strane? Tamo gde nema šarca. Aha, vidim, zato bi neko skečio. Od nekuda ne vidimo dakle. Ajmo, čiribu, čiriba. Ajme, bombi, šta je ovo, majko rođena? Da tebe ja dozovem i da noći ove ti budeš samo moja sva. Ajmo, čiribu, čiriba. Brani kućicu svojim životom. Nema, unutra su. Gde su unutra? Beli je ušao kroz prozor. Beli. Oooo, vidi Bilića, tako ćemo Bilke, a? Ne, jao, kući je. A to si ti. Ajmo,
Čiribu, čiriba. Moraš uzeti snajper, Bilić je sad tamo zalego kao poslednji pajser. Uviga. Čekaj bre, nekom je tu unutri. Tu je neko saki u njega puca. Znači, neće da umre belac, neće li. Koga ti voštiš Bokane? Znaš šta da je? Na pamet, pa. Bravo ja. Taman se razmislilo kad se ja krenu da iskučim, pa koja je ova sreća, brate? Gle, ne vidim, ne mogu izaći, šta je ovo? Mislim da se na dobrom putu, nisam očigledno. Dolazi Bokane, napadaju sa svih strana. Tu se. Mladi, iskusni, neustrašivi. Biće bolje, samo da prestanem da stiskam ovo za senzitivitet. Bukvalno. I da ne ubijaš pogrešne ljude, pogrešne ljude. Si ga ubio. Pazi, pazi, bomba. Gde je bomba? Gde je bomba, Bokan? Fasovo sam je redom. Goran se nije pomerio jedno 5 minuta. Šta ću sam sebe bombom da dignem zbog toga? Kažem ti. Jao, znači šta, u kući si? Neka si. Sjeca u kući si, nema prolaza, nema. Dobre, neće nas tići, ja mislim da neće. Bokan Mosi, popred 25.40. Spravljam se. Ko bi rekao, a? Čuda da se desi. Ko bi rekao, čuda da se desi, da i Bokan Šmajser ponese. Ajmo, Beli, desi. Koliko sam ja nesposoban, brate, šta je meni jebno? Joooo! Pa ne mogu da verujem! Goran Bilić! Goran Bilić, nevjerovatni Goran Bilić! Plakaću! Više sreće nego pameti i ovaj put. Nije dobar je, dobar je Bilić. Dobar je Bilić. Dobar je, koliko god ga ja ne volim, dobar je. Dobar je, ena ga na šmajsel. Evo, prokleti Beli s pumpericom, pa ne mogu! Kako se ti preživeo? Kako se ti, rođeni? Pam! Preživeo? To niko ne zna. Sleđa! Tu se rispanovo pored mene! Pa kako laže igra! Šta znači tu negde napolju? A tu, pod stare srušene kuće negde desno. Aj, jao, leži, brate, u livadici. Nemoj, jao! Uzalud pokušava! Ne, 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 ne! Gde te ubio? Ka, na sred livade, brate, na sred livade belac. Vidj sad, ovog s ove strane, tačno me umetaju. To im je tehnika, bok, najčešće. Moram malo da se skoncentrišem, čekaj. Vi belca de lego. Realno se ovaj spavno u iza mene. Daj, kućicu bre, ajde. Iza nas je ovaj drčo. Ma znam da iza nas, beže od njih. Aj, ja vidi ovaj ovde, pa... Ba znam. To je najtužnije od svega, brate. Boka ne pomaže. Mene toliko hoće da... Kaj ga ti pomažem, svuda dima, ko na disnotu. Beli je dobio! Ajmo, Čiri Bu, Čiri 2, još 12 kilova. Dobri su ovi momci. Nisu loši. Dobri ste momci, svaka čast, svaka čast. Ojme, ali ovaj Bilić precizan, e. Kakav NBA. Opa, Beli bre, Beli bre! Saki, kuda napadaju? U kućicam. Ti si u kućici. Ajde, još 9 kilova, Bokane. Može. Napadaju slivade, Bokane. Slivade. Slivade napadaju. Lupaš glupost. Gde si, Bokane, čoveče? 9 kilova. Čekam da napadnu u kućicu. Pa napadaju! Napadaju se svih strana, gde si, Bokane, brate? 93-82, pobedili smo. Ja gledam kod njega u skor. A, momci, dobri ste bili. Ljudi, hvala što ste gledali još jedan klip na Stuber Family kanalu. Mi krećemo da snimamo sledeće video. Znači, ide sledeća mapa. Bokan i ja branimo titulu, Bokan je možda biti bolje nego inače. Ništa. Ljudi, vidimo se u novom klipu, čao. Vidimo se. Biće bolje.
Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Promašio ovo moliki prozor. Znači, Bokane, te gledam. Ti gaziš mine, on grizeš ih, brad. Pa to je moja mina. Pa još gore.